28 minuta do 11 časova, slušate šetnju Radio Beograda 1, oblačno i kišovito, kažu čitavog dana će biti tako, u Novom Sadu je 12 stepeni, u Beogradu i Kragujevcu 13, a u Nišu 15, najsvežiji na Kopaoniku 6, na Zlatiboru 9 stepeni. Ponedeljak je 25. septembar, sutra je 26. septembar, Evropski dan jezika koji će biti obeležen, pa možemo da kažemo u čitavoj Evropi, i tim povodom Florence Scott, ataše za saradnju za francuski jezik u Francuskom institutu, i Sonja Filipović koja će nam pomoći u prevodu. Takođe iz Francuskog instituta su naše gošće u studiju. Dobar dan i dobrodošle. Dobar dan, bonjour. Bolje vas našli, da, hvala što ste ovde. Dakle, Evropski dan jezika, ja sam rekla, bit će obeležen u čitavoj Evropi, u koliko zemalja zapravo? Alors, la journée européenne des langues demain sera célébrée, comme vous l'avez mentionné, dans kao što ste rekli, bit će obeležen u čitavoj Evropi u 47 zemalja, pošto ima 47 zemalja članica Saveta Evrope. Dont fait partie la Serbie. Među tim zemljama je i Srbija. I ovaj dan se obeležava, dakle, na inicijativu Saveta Evrope, kao što kažete, od 2001. godine 800 miliona ljudi slavi znanje stranih jezika, a kod nas EUNIC organizuje, dakle, u Srbiji. Pa bih vas molila da kažete nešto više o EUNIC-u, čiji je član Francuski institut. Tout à fait. Alors, EUNIC, il faut savoir que ça a été créé en 2006. Je osnovan 2006. i on je u sedištem i u Briselu. To je zapravo jedna mreža evropskih kulturnih zemalja koji organizuje aktivnosti u raznim zemljama Evrope i ne samo Evrope. Qui monte donc des projets culturels liés à la littérature ou l'artistique. I koji organizuju, znači, kulturne, književne i umetničke programe. Donc en Serbie, depuis 2007, od 2007. postoji grupa, lokalna grupa koja se naziva EUNIC Srbija, qui est composée de 15 membres environ. I sastoji se otprilike od 15 članova, tels que l'Institut français, Francuski institut, Cervantes, Goethe institut, ali tu su i Grci, Šveđani i druge zemlje. Et donc, effectivement, la journée européenne de langue en Serbie est portée par EUNIC. Ovu manifestaciju nosi EUNIC, par le directeur de l'Institut français. Trenutno predsjedavajući EUNIC Srbije je direktor Francuskog instituta u Srbiji. I šta ćemo to sve imati prilike sutra da vidimo, kako izgleda sutrašnji dan, program? Alors demain, il va y avoir deux temps forts. Biti dva osnovna događaja. Donc il y aura premièrement sur u prvom delu u Knez Mihajlovoj ulici u 3 kulturna centra, u Francuskom institutu, u institutu Cervantes i u Goethe institutu, de midi à 15 heures, des portes ouvertes. Od podneva do 15 sati bit će otvorena vrata où tous les jeunes, leurs professeurs, leurs familles, svi mladi sa svojim profesorima, sa svojim porodicama seront bienvenus biti dobrodošli avec toutes les structures culturelles européennes qui sont présentes en Serbie. Da sa svim kulturnim strukturama evropskim koje su prisutne u Srbiji et donc il y aura par exemple le centre hellénique de la culture qui va présenter ce qu'ils font en termes de culture grecque en Serbie. Helenski centar za kulturu koji će govoriti o tome šta radi na polju grčke kulture u Srbiji. Il y aura aussi le forum culturel autrichien qui va proposer des cours et des petites animations autour de la langue allemande. Koji će da tu predloži da se neke radionice i kurseve nemačkog jezika. Un autre exemple, c'est le centre d'information de l'Union européenne EU Info Center qui présentera ce qu'ils font. Koji će predstaviti svoje aktivnosti u Beogradu, u Srbiji.
Et toutes ces organisations vont mettre en avant vraiment leur offre linguistique, leur offre culturelle. Će govoriti o onome šta oni nude na polju lingvistike, na polju jezika, na polju kulture i imaće prilike da sa učenicima razgovaraju. Ils vont échanger sur toute leur offre culturelle et linguistique avec le grand public. Sa svim tim, ne samo sa učenicima, nego sa širokom publikom, o svim tim svojim aktivnostima na polju jezika i kulture. C'est important parce qu'à ce moment-là, il y aura aussi un quiz qui va être organisé dans ces centres culturels. U svim tim kulturnim centrima organizovan jedan kviz. Et donc les élèves et les personnes, les visiteurs auront l'occasion de poser des questions. Učenici i svi posetioci imaće prilike da postave pitanjima predstavnicima svih tih institucija o evropskim jezicima i uopšte o evropskoj kulturi. Et ils se verront décerner des prix. I njima će čak biti dodeljene i nagrade. À Kalemegdan, lors de l'événement grand public. Na Kalemegdanu, gde će u drugom delu biti organizovan jedan događaj za široku publiku. Et donc à Kalemegdan de 16h à 22h il y aura beaucoup d'animations. Od 16 do 22 sata na Kalemegdanu biće puno animacije qui mettront à l'honneur toutes les langues européennes. Koje će proslaviti zapravo sve istaći sve evropske jezike à travers la musique, kroz muziku, pozorište. Il y aura un public scolaire qui viendra chanter. Doći će i školska publika koji će nešto otpevati, doći će i profesionalci koji će učestvovati. Et c'est à ce moment-là que seront décernés les prix et les prix u tom trenutku će biti dodeljene te nagrade. Ça peut être des cours de langue en Serbie. Na primjer, kao što su na primjer kursevi jezika u Srbiji. Des cours de langue à l'étranger. Kursevi jezika u inostranstvu. Des visites d'exposition et plein d'autres petits cadeaux. Izložbama i mnogo drugih malih poklona. Alors, j'insiste aussi sur le fait que cet événement, na činjenici da je to zapravo zaista c'est Eunic qui le porte en Serbie, mais Eunic koji je nosilac ovog projekta u Srbiji, le Conseil de l'Europe et la délégation de l'Union européenne en Serbie soutiennent fortement le projet. A Savet Evrope i delegacija Evropske unije jako podržavaju ovaj projekat. Ce sera vraiment un événement festif. To će biti jedan svečani događaj. Et pour mettre l'accent sur vraiment la diversité linguistique, l'importance d'apprendre une langue étrangère. I tu će se staviti akcenat na toj raznovrsnosti jezika i na važnosti, koliko je važno učiti i znati neki strani jezik. Da, ono što obično kažemo, vrediš onoliko koliko jezika govoriš. Exactement, c'est le slogan. To je i slogan naše. C'est le slogan de la journée. On est autant de personnes qu'on parle. Onoliko smo osoba koliko jezika govorimo. To je slogan ove čitave manifestacije. Et c'est ça qu'on a envie de faire passer comme message avec la Journée européenne des langues. Upravo tu poruku želimo da prenesemo organizovanjem ovog Evropskog dana jezika. C'est qu'il est important d'apprendre une langue étrangère au niveau professionnel, très certainement. Pre svega na profesionalnom nivou je vrlo važno da govorimo i da naučimo jedan strani jezik. Mais c'est aussi au niveau personnel, ali i na ličnom nivou i na ljudskom običnom nivou. To je nešto to je nešto što nas obogaćuje govoriti neki drugi jezik. Ça nous permet de mieux comprendre l'autre, ça nous permet de découvrir de nouvelles cultures. Da otkrivamo druge kulture, da bolje razumemo druge. Et c'est pour ça que ce projet s'adresse au grand public, mais pour les enfants. Ovaj projekat je namenjen širokoj publici, ali posebno deci. Puisque dès petit, l'enfant va pouvoir évoluer dans un contexte multilingue. Dete treba da se razvije u tom multijezičkom kontekstu. Kažu da deca najlakše uče, što su manji da brže pamte i uče jezik. Tout à fait, et en Serbie, c'est vrai to je tačno, a posebno u Srbiji činjenica je da les enfants ont tendance à apprendre plus de langues étrangères maintenant, les parents investissent dans leurs enfants. Da su deca uče mnogo stranih jezika i činjenica je da roditelji mnogo ulažu u svoju decu kako bi naučila
što više stranih jezika jer shvataju da je to jedan zalog za budućnost njihove dece. I da iskoristim priliku, evo pošto ste ovdje u studiju, kako stoji stvari u Francuskoj, kako se u školi uči? Da li se uči samo engleski jezik ili, pošto ovdje znamo da deca uče 2 strana jezika u školi, engleski i još jedan. I tako je u Francuskoj. Prvi je, danas je prvi jezik strani koji se uči engleski. Bien sûr, dans certains établissements, on peut choisir une autre langue en langue première, mais c'est principalement l'anglais. Uglavnom to je engleski, mada postoje neke ustanove u kojima može da se izabere neki drugi jezik, ali uglavnom je to engleski. Et puis après, évidemment, on peut choisir entre l'allemand, entre l'espagnol, naravno, kasnije može da se izabere drugi strani jezik, bilo da će to biti nemački, španski, italijanski. Je li obavezan taj drugi jezik kao što je kod nas? Obligatoire. Da, obavezan je. Što je svakako dobro. Puno sreće sutra i nadam se da će biti puno posetilaca. Vreme će ići na ruku. Kažu možda neće biti mnogo toplo, ali neće biti kiše za početak. I sutra učimo svi jezike i pričamo različitim jezicima. Dogovoreno? Merci beaucoup. Hvala vam što ste bili ovde. Florence Kotz, ataše za saradnju za francuski jezik u Francuskom institutu i prevodilac Francuskog instituta Sonja Filipović bili su gošće Radio Beograda 1 danas.